Izložba Putovanje kroz maštu bit će otvorena za posetioce do kraja meseca svakog radnog dana u periodu od 8 do 14 časova. Likovno-kreativna radionica počela je sa radom novembra prošle godine, a vodi je master likovni umetnik, slikar Dijana Ristić. Pre svega je bitno da se deca razvijaju, kako psihički, tako i fizički, da malo izađu, jer svi znamo da je danas, da svako drugo dete na telefonu igre igrice, ovako izađu malo, druže se, uče nove stvari. Ono što bih htjela isto da napomenem za ovu radionicu, bitno mi je to da deca vole da budu ovde. Znači, oni su, svaka radionica je ispunjena, svaka radionica je radosna. Znači, da oni uživaju, uživam i ja sa njima. Meni je drago što ja njima mogu da prenesem ono što znam. A još draži mi je što oni hoće da uče. Deca uzrasta od 6 do 11 godina, njih 30-ak, nisu krili zadovoljstvo što pred roditeljima i kamerom mogu da pokažu svoje crteže. Meni je super, veoma sam srećna što postoji ovakva jedna radionica u kojoj kroz maštu, igru, osmeh i učimo nešto novo. Učiteljica je prema nama veoma dobra, pažljiva, veoma je uvek nam, kad god je potrebna pomoć, ona je uvek tu za nas. Sviđa mi se ono što četamo gmizu u ovu stranu. Ovo je izraz što se nalazi iza nas. Ono tamo. Da, jedan je, onaj sa velik nos je moj. Lepo je, baš volim i svake subote uvijek moram da idem u ovu radionicu da crtam. I baš lepo crtam, moja mama mi se uvijek kao uduševi što crtam kući. Roditelji su srećni jer njihova deca imaju priliku da nauče nešto novo, druže se i razvijaju svoje talente. Ovo je nešto što je nesvakidašnje. Znači, naši deci veoma znači. Sve ono što oni uče u školi, ovde upotpunjuju i podstiču ih za dalje. Sama i radionica se zove mašta, je li tako? Znači, vidimo da je njihova mašta baš bujna. Mališani su svojim majkama poklonili 8-martovske čestitke koji su sami pravili. Inače, izložba je bila humanitarnog karaktera na kojoj je za pola sata prikupljeno 16.300 dinara. Novac će biti uplaćen za lečenje trogodišnjeg Đorđa Aksića iz kosovsko-kameničkog sela Pančela.